Narodna biblioteka Srbije sutra, 28. februara, slavi svoj rođendan. Ovaj datum je proglašen i za Nacionalni dan knjige o tome kako je izgledala prošla godina za Narodnu biblioteku i koje su rođendanske želje, reći će nam profesor i pisac Vladimir Pištalo, upravnik Narodne biblioteke Srbije. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Evo, svečanost povodom Dana biblioteke biće održana sutra u 11 sati. Biće dodeljena nacionalna nagrada iz oblasti bibliotekarstva, a besedu će održati akademik Dušan Kovačević. Šta će se još dešavati na toj akademiji svečanosti? Biće naš gost ministarka kulture i potpredsednica vlade Maja Gojković, koja je uvek podržavala ono što radimo u biblioteci. I ona je jednom rekla nešto lepo što sam ja citirao, a to je da su dva najlepša pogleda u Srbiji. Jedno je pogled na uvac od ozgo, a drugi je pogled sa prvog sprata Narodne biblioteke Srbije na mlade ljude koji tamo studiraju. I zaista to je jedna divna zgrada. Naša zgrada sada slavi 50 godina. 50 godina postojanja i kada je otvorena ova Narodna biblioteka je zamenila onu čuvenu Narodnu biblioteku na Kosančićevom vencu koja je izgorela 1941. I kada je ta zgrada napravljena, onda je André Malraux, legendarni francuski ministar kulture, poslao nam na poklon rukopis svoje knjige o Picassu. I tada je napisao u pismu da je Srbija, da je naša zemlja, mesto gde su kultura i sloboda jedno. I malo ljudi ima jednu takvu, je dobila jednu takvu pohvalu na samom početku i mi smo te reči stavili na zid, sad nedavno na tri jezika i to je ono prvo što čovek vidi kada uđe u Narodnu biblioteku Srbije. Baš lepo rečeno. Evo, između dva dana biblioteke, koje biste događaje izdvojili? Ove godine, pa jako mnogo smo radili, jako smo mnogo išli. Ja jako volim da posećujem biblioteke male. Naročito volim kada mi kažu da u toj biblioteci upravnik Narodne biblioteke nikad nije bio. I želja mi je baš da obiđem najsiromašnije opštine u Srbiji. Zato što je to, mi smo krovna ustanova svih biblioteka u Srbiji i sad kad se kaže krovna ustanova, interesantno je da biblioteke u Srbiji kubure upravo sa krovovima i sa podrumima. Krovovi zato što propuštaju neki od njih kišu i onda mi radimo ono što god možemo da uradimo, da im pomognemo, uputimo ih nekad na gradovi u fokusu, tu instituciju koja može da im pomogne. I problem je sa tim, što sam ja rekao, podrumima, to su depoji. To je nešto i sa čime i mi se nosimo, treba nam novi depo i to je već prošlo određene stepene i sada volili bismo da to uradimo što pre, jer bez depoa biblioteka teško može da radi. Ja uvek pozivam sve svoje sagovornike i kolege da ukažu poštovanje bibliotekarima. Bibliotekari su često u svojim službama, u raznim malim gradovima i u Beogradu, spadaju među najbolje gradske službe. To su ljudi koji održavaju interes za kulturu i za obrazovanje i bibliotekari zaslužuju puno poštovanje. Znači, bio sam, ne znam, u Malom Crniću, Ubu, Bujanovcu, Vranju, Trgovištu. Ne znam koliko je bilo tih gradova i neprestano nastojim da i dalje idem tamo. A što se tiče drugih stvari, postavili smo solarne panele ove godine. U Beogradu ne biste verovali u institucijama, ima samo 11 institucija koje imaju solarne panele. Kad kažete solarni paneli, kažete pa šta je novo, u Nemačkoj sada to grade u novim zgradama. Ali mi nemamo mnogo solarnih panela, a počeli smo to pre ukrajinske krize. Jednostavno smo mislili da je to dobra stvar. Ja se sećam kada sam bio u Americi... I postavilo se da jeste, jeli? Ne samo da dobijemo deo te struje od toga, nego time predstavljamo primer drugima. Ne znate koliko mi je ljudi reklo, kako vi to radite, od koga ste to naručili, koliko je to koštalo, ali ono što je meni bilo inspiracija kad sam bio u Americi, znate, u jednom trenutku, mislim da je Trump bio, da je skinuo solarne panele sa Bele kući. Nije to količina kilovata koja se proizvodi, nego šta to simboliše za zemlju. Znate, Narodna biblioteka se nalazi na brdu, na istaknutom, na ponosnom mestu. Ono što se tamo dešava ima uticaja na ostatak Srbije.
Da. Tokom godine obilazili ste, rekli smo, biblioteke, ali protekle godine osnovali ste i književnu nagradu Narodne biblioteke Srbije koju pisci dodeljuju piscima i dobitnik prve nagrade je Dejan Aleksić, je li tako? Jeste. U biblioteci, ja mislim da smo mi zaista podigli naše aktivnosti. Biblioteka je sada vidljiva. Stalno se nešto dešava. Izložbe, koncerti, naravno čitanja, prikazivanja ideja i knjiga. I u stvari pod našim krovom se dodeljuje više nego ta jedna nagrada. Ona nosi ime Vladana Desnice, našeg velikog, pomalo zanemarenog pisca. Jedna ulica u Beogradu je također, zahvaljujući našim nastojanjima, dobila ime Vladana Desnice. Ali pod našim krovom se dodeljuje i nagrada Miloš Crnjanski. Zajedno, mi imamo legat, ali zajedno sa fondacijom, Miloš Crnjanski. Dodeljuje se nagrada Meša Selimović, upravo na Kosančićevom vencu. Dodeljuje se nagrada za bibliotekare, ovo što smo govorili, Janko Šafarik, koja će se dodeliti sutra, ne moramo da kažemo ko će dobiti. Znači, pored nagrada koje mi dodeljujemo, mi smo jednostavno na mesto dešavanja privukli pažnju i drugih institucija koje dodeljuju nagrade i one se takođe dodeljuju pod našim krovom, Desanka Maksimović, naravno. Tako da ima jedno 4-5 nagrada, pored naše nagrade Vladan Desnica, koje se dodeljuju pod krovom Narodne biblioteke Srbije. Da, i to je lepo čuti. Vratimo se malo u prošlo. Smatra se da je Narodna biblioteka Srbije osnovana 28. februara 1832. godine, kada je Dimitrije Davidović uputio pismo knezu Milošu, a potom je knez Miloš naredio bibliotekama, odnosno naredio da se od svake štampane knjige po jedan primerak da na čuvanje. I tako se smatra da je to događaj zapravo događaj početak osnivanja biblioteka u Srbiji. Koliko korisnika danas biblioteka ima, koliko volimo da čitamo, koliko je sve ovo značajno za nas? Znate što, biblioteka je neverovatno značajna. Vi kad pomenete nekome, na primer, da bismo želili da obnovimo biblioteku na Kosančićevom vencu, ljudima se nešto desi u očima. To ljudi govore sa nekom iskrom, pa zar je moguće da 80 godina nismo ništa tu uradili, pa zar je moguće da ćemo konačno napraviti biblioteku onako kako je izgledala, ljudi imaju utisak da je jedan deo njihove prošlosti koji im je otet, da im se vraća. Istovremeno, biblioteka je mesto potencijalnih života. Sve ono što možda nedostaje u vašem životu postoji u biblioteci i postoji jedno ogromno poštovanje prema tome. Ovo pravilo koje je ustanovio knez Miloš postoji i dan danas, da je svaka štampana knjiga postoji i u našoj biblioteci. I ovo što ste sada rekli čini biblioteku narodnu u stvari starijom od države Srbije. Srbija je postala kao autonomna knježevina, ali srpska kultura je već bila nezavisna, ne autonomna onoga trenutka kada smo imali Narodnu biblioteku i u stvari to prožimanje i to kako su zajedno rasli Narodna biblioteka i država Srbije je jedna interesantna tema i ja uvek i to imam na umu kada je rođendan biblioteke kao što će biti sutra. Dobro, evo pomenuli se da je proces obnove srušene biblioteke na Kosančićevom vencu u toku. Pa kako će to sve izgledati? Pa znate šta, mi želimo da napravimo zgradu onako kakva je izgledala. Zato što upravo taj nedostatak kontinuiteta je problem. U stvari, ne izmišljamo mi tu toplu vodu. Mi bismo hteli da uradimo isto ono što su uradili Dresden ili Varšava ili drugi gradovi koji su imali tu traumu rata. To što se desilo, to uništenje kompletnog fonda knjiga, od kojih su neke pisane srednjovekovne, ne neke, nego 1300 do 1500 knjiga, to je jedan od najvećih, ljudi koji se bave time znaju, kulturcida, ubistava kulture u Drugom svetskom ratu. I ja mislim da ne reagovati na to bi bio jedan nedostatak poštovanja prema sebi i prema svojoj kulturi. Znači, nama ne treba prostor biblioteke, bibliotečkog prostora, mi toga imamo dovoljno. Ali ono što bismo želili je da se uradi jedan memorijalni centar sa večnom vatrom i sa galerijskim prostorom koji bi gledao i u prošlost i u budućnost i koji bi na jednom zidu sećanja ispričao sve ono što je Beograd doživeo, što su doživele srpske knjige, jer molim vas, vodite računa da su recimo Nemci ložili kotlove knjigama u Kragujevcu.
Kada se kaže uništenje knjiga, govori se samo o Beogradu. Nije samo o Beogradu. Trebalo bi ispričati čitavu tu priču i istovremeno da se legati prikazuju tamo, da ne gledamo samo u prošlost, makoliko bila tragična, da taj memorialni centar biblioteke na Kosančićevom vencu bude kao Janus. Znate, Janus je bog antički početaka i završetaka. Asocira se sa januarom, dobro nije januar, sad je februar, koji gleda i u prošlu godinu jednim licem, a drugim licem gleda u budućnost. Dugo ste radili u Americi kao profesor. Da li vam je to iskustvo života i rada u Americi negde pomoglo u sadašnjem radu? Pa znate šta, ja mislim da svako iskustvo čovjeku pomogne na neki način jer ga obogati i da mogućnošću da neke stvari primeti i da neke stvari reaguje. U Americi biblioteke nastoje da rade više za svoje građane nego što je samo bibliotečki posao. Čak i međunarodne organizacije bibliotekara imaju nekih 50 komiteta koji se bave, tako reći, svime. Naravno da se skupljaju knjige, čuvaju knjige i omogućavamo studentima i postdiplomskim studentima da ih čitaju. Ali u knjigama je, tako reći, sve. Nema teme koja je važna za ljude u ovome trenutku, u ovome modernom, postmodernom, konfuznom trenutku, kako god hoćete, koji ne zanima i biblioteke i na koji biblioteke ne treba da odgovore. Mislim da je to američko iskustvo me učinilo nekako budnijim za tu činjenicu, pa nastavim uvek da nešto dodamo bibliotečkim poslovima što je korisno za naše sugrađane i za naše čitaoce. Vi ste nagrađivani pisac. Da li pišete nešto trenutno? Pišem svaki dan. Nećete da nam otkrijete tajnu? Pa pišem roman novi, tajna koju ne mogu da vam otkrijem je kad će biti, jer to ne kontrolišem. A ono što kontrolišem je da mogu da pišem svaki dan, pa to i radim. Pisali ste o Andriću i Tesli. Da li je neka znamenita srpska ličnost u pitanju? Nije, nije. Radi se, evo to mogu da vam kažem, radi se o ženi i ja to radim u prvom licu zamišljajući senzibilitet žene. Pitao mi ljudi, je li ti to bilo teško? Pa mislim, nisam ja bio ni Tesla. Čovjek jednostavno uđe, znate ono čuveno što su pitali Flobera, ko je Madame Bovary, on rekao ja. Tako, Fellini je govorio da i kad bi napisao film o stolici, i on bi bio autobiografski. Tako da čovjek sve što radi nekako iz sebe. Radi se o jednoj ženi sa veoma interesantnom biografijom koja polazi iz Perasta, u ono vreme Venecija, sada Crna Gora, i koja protiv svoje volje obiđe čitav svet i vrati se na kraju u Perast i misli da je sanjala svoj život. U 17. veku počinje, završava se u 18. Znači, drugačija priča u odnosu ovih priča, u odnosu nove priče o poznatim ličnostima koje ste pomenuli. Želimo vam mnogo sreće u budućem radu, mnogo sreće u budućem pisanju. Naravno, i čestitamo od srca sutrašnji praznik. Najlepše vam hvala. Hvala vama što ste bili gosti jutarnjeg programa. Vladimir Pištalo, upravnik Narodne biblioteke Srbije, pisac, profesor je bio naš gost.